Naseljavanjem Belvila i izgradnjem brojnih poslovnih zgrada, ulica Đorđa Stanojevića postala je jedna od najprometnijih na Novom Beogradu. U njoj do sada saobraćaj regulisala jedino horizontalna i vertikalna signalizacija, što nije bilo dovoljno, o čemu svedoči i veliki broj saobraćajnih nezgoda na tom mestu. Na zahtev stanara i zaposlenih u obližnjim kompanijama, a posle više priloga naše televizije, na uglu Agostina Neta i Đorđa Stanojevića postavljeni su semafori, zbog čega će bezbednost na ovom mestu biti mnogo veća, jer bez obzira na znak stop, semafor je najsigurnija signalizacija. Svako jutro i svaki dan prolazim, baš bilo teško i hvala vam ko je napravio. Mnogi hoće sreću levo i onda je tu uvek ono, bilo postojala mogućnost da dođe do nekog udesa i tako. Ovde su se dešavale saobraćajne nezgode uglavnom zbog nepažljive vožnje i zbog nepoštovanja već postavljene horizontalne i vertikalne signalizacije. Bez obzira na to, mi smo se odlučili, znači, da zbog povećanja bezbednosti saobraćaja na ovoj raskrsnici postavimo semafor ovde i to smo radili prethodnih dana. Pre postavljanja semafora na ovoj raskrsnici pravo prvenstva prolaza imali su vozači iz ulice Đorđa Stanojevića. Toga više nema. Na raskrsnici Agostina Neta i Đorđa Stanojevića od danas su ravnopravni i pešaci i vozači. Na zahtev dnevnog centra za decu ometenu u razvoju sekretarijat je postavio prve semafore sa tasterom i u ulici Kneza Aleksandra Karađorđevića. Važno za ovaj semafor, kao i za sve druge kojih ima oko stotinak u gradu koji rade sa pešačkim tasterima, da zeleno svetlo pešaci neće dobiti ukoliko ne pritisnu taster. Zahtevi za poboljšanje signalizacije u sekretarijat pristižu svake nedelje, a da li su realni, utvrđuje se, kažu u sekretarijatu, svakodnevnim kontrolama saobraćaja.